Senzibilizacija javnosti, senzibilizacija stručnjaka, senzibilizacija roditelja, uopšte javnosti je od presudne važnosti za ovaše. Da se ne dešava da se kaže, proći će to samo, pa posle treće godine spontani razvoj, ili pa se dočeka neka veli, nego priča o kliničkoj slici, o osobama koje žive sa tim poremećajem, mora da zaživi, da bude široka. Ja sam sad ovo rekla samo za rani razvoj. Ako od nas imamo probleme za školsko dete, pa imamo probleme za odrasle, a imamo probleme i za one gde je sada i moj sin. U Srbiji ne postoji ni jedan adekvatan prostor gde sutra posle smrti nas roditelje može da normalno žive ljudski sa dostojanstvom osobe sa autizmom. Bez takve jedne podrške, bez sveobuhvatnog načina obaveštenja i senzibilizacije javnosti, a umetnost je nešto što je najpitki, nešto što se najviše prima, nešto čime može da se najviše emocionalno obradi i da ljudi obrate pažnju na to pa da upute i da glede, to je umetnost.